sve ljubitelje bodybuildinga i fitnessa iz Powerhouse kluba Hansi Zaječara. Danas ću pokazati još jednu vežbu koja snažno pogađa prednje deltoide i srednje deltoide. Šta je potrebno sve? Potreban vam je jedan kavez, potrebni su odstojnici koji se nalaze na takvom kavezu, dignete ih u nekoj visini vaših grudi, sednete na neku od klupa, uzmete dve bučice, držite iznad šipke, znači ruke ne smeju da se navaljuju na odstojnike, to jest na ove šipke. Držite poziciju kao kad uradite lateralno, to jest letenje, gornja pozicija, spojite napred vaše bučice i vraćate nazad. I tako radite određeni broj ponavljanja. Znači, uzmete tegove i idete. Sekunda napred, sekunda nazad. Kad odradite, možete vaše tegove, to bi bilo to za danas. Vidimo se uskoro.